Ovi izbori su referendum protiv Vučića, ovi izbori nisu za bilo kog kandidata, nego protiv Vučića i njegove katastrofalne politike. Obećao je borbu protiv korupcije. Ono što vidimo, pušteni su Dinkić, pušten je Karić, C-Market, Luka Beograd, ni jedna od spornih privatizacija nije rešena. Ispalo je Srbija opljačkana, a niko nije kriv. Pa neće da može. Kad sam bio u vladi, sprečio sam Aleksandra Vučića da krade i zbog toga me se i boji i zato i ne može da me pogleda u oči. Na ovim izborima građani imaju izbor, mogu da daju otkaz Aleksandru Vučiću. Glavni cilj je da izađu u što većem broju na birališta, da bi došli do drugog kruga. Jedan od kandidata, ako veliki broj izađe na izbore, jedan od kandidata koji su protiv Vučića će ući u drugi krug. Da ja osvojim 30% u prvom krugu, a Vučić 51%, ja bih izgubio. Ako ja ne uđem u drugi krug, ali uđe neko drugi, onda sam pobedio. A ako sam uđem u drugi krug, onda je gotov. Znači, imamo priliku da mu damo otkaz na ovim izborima, u protivnom imat ćemo 5 godina mraka. Ja mislim da to građani ne žele, da shvataju koliko je loše. Ljudi jako loše žive, novčanici su prazni, frižideri su prazni. Najgora stvar, vidim da ljudi se boje više, odnosno i ne izlaze iz kuće jer ih je sramota, nemaju novca dovoljno da plate piće u kafani, a kamoli večeru ili neko drugo druženje sa ljudima. Mi smo jedan prijatan narod koji voli da se druži, ovo je zaista jedno dno kako ljudi žive. Ovo mora da se promeni, ovako ne mora da bude. Srbija je lepa i bogata zemlja, u njoj možemo lepo da živimo. Očigledno ovaj partijski parazit nas je toliko skočio na leđa svim građanima, privredi, uništava zemlju i ovi izbori su prilika svim građanima da tome kažu ne i poruka je ti biraš, tvoja zemlja ili Vučićeva korumpirana partijska država. Šta bi značilo ukoliko bi Vučić zaista osvojio 51% glasova u prvom krugu ili pobedio u drugom krugu? Koja bi njegova ovlašćenja bila kada bi postao zaista predsednik Srbije i ostao premijer? Pa imali bi 5 godina mraka, on ne može da ostane i premijer, ali bi imao marionetu na mestu premijera. Već smo imali tu situaciju sa Tadićem i Cvetkovićem svojevremeno, pa znamo kako je to prošlo. Znači, građani trebaju da shvate, da razmisle malo gde će biti za 5 godina, da bi shvatili koliko je to važno. Jer gubitak ovih izbora znači takođe da bi odmah nakon toga imali vanredne parlamentarne izbore i priliku da promenimo celu vlast. Ako Vučić izgubi ove izbore, SNS se raspada. Oni već imaju rascep u svojim redovima i nakon toga ćemo imati priliku da konačno uredimo zemlju kako treba. Propuštena je prilika nakon 5. oktobra. Građani su glasali protiv Miloševića, dali šansu petooktobarskim strankama koje su tu šansu prokockale i kao rezultat čitave te pogrešne politike imamo katastrofalnu politiku Aleksandra Vučića. Nadam se da ćemo preko ovih izbora u stvari doći u poziciju da ga pošaljemo u nezasluženu, ali za nas dobru političku penziju i da konačno dobijemo priliku da od Srbije napravimo zemlju u kojoj se lepo i rado živi.